Ako govorimo o modelu automobila koji je proizveden do sada u svojoj istoriji 17 miliona primeraka, onda sigurno ne možemo pričati o tome da se taj automobil dokazuje, već da je legenda. Evo nas u Portugalu, spremamo se na prvu test vožnju novog Renaulta Clio 6. generacije. Ono što je činjenica, to je da se najviše oko njega podelilo mišljenje što se tiče dizajna. Polovini automobilske publike njegov dizajn je fantastičan, drugoj polovini automobilske publike dizajn je već viđen. Mene ovaj Renault Clio 6. generacije podsjeća na jedan dobro ispečen croissant. A kakvog je on ukusa i onih finih sastojaka vidjet ćemo u narednih nekoliko minuta. Jedan od retkih modela koji je stariji od našeg medijskog sistema vrele gume. Na tržište je došao 1990. godine i evo sada baš imamo priliku da se upoznamo u okolini grada Estorila sa 6. generacijom Clio. Pre nekog vremena smo bili na njegovoj promociji u Parizu, videli smo kako izgleda. Već tada je Clio 6. generacije izazvao jako mnogo kontradiktornosti. Ona najznačajnija se odnosi na dizajn. Prosto rečeno, kada je ovaj Clio u pitanju, nema ravnodušnih. Nekako smo se podelili. Jedan deo automobilske publike tvrdi da je prelep, originalan, super inventivan automobil po pitanju spoljnog dizajna, dok drugi kaže, pa mogu kažem u koje se ja svrstam, na neki način već viđene crte lica koje su sada sklopljene samo u jednu novu celinu. To sad nekako liče, znate ono kad vidite ženu koja vam se jako dopada, a kad pogledate malo, svaka njena crta lica nije ništa posebno, ali kada sve to spoji, dobijemo zanimljivu osobu. Ovde je malo stvar obrnuta, bar kako ja gledam. Imamo izuzetno zanimljive crte lica. Na njemu je vrlo očigledan urbani gen, kao da je neki vešti šminker izvukao eyeliner, tako su zanimljivo dizajnirana njegova dnevna svetla. Ali kada se to sve spojilo u jednu celinu, dobijam utisak već viđenog. Moguće da grešim, naravno to je stvar i ukusa, a znamo, u ukusima se ne raspravlja. Najkraće rečeno, on nudi francuski šarm sa dobrim stilom. Što treba da dodam na celu ovu priču da je dugačak 4,11 metara, da mu je međuosojinsko rastojanje 2,59 metara i da je za nekih 4 cm širi nego njegov prethodnik. Dakle, praktično uklopio se u klasičan onaj pojam B segmenta, međutim, bar kako kažu Renault, u svemu ostalom što pruža u komforu, udobnosti, performansama, tehničkoj opremljenosti, ovo je automobil koji bi slobodno mogao biti svrstan u C segment. Ko je seo u Renault 5, Renault 4, već se uveliko susreo sa većinom ovih rešenja koje se nalaze u kabini, s tim što je kod Renault Clio to izvedeno sa nekako skupljim i na oko dopadljivim materijalima. Na prvi pogled ne vidi se da ima toliko recikliranog materijala, iako je gotovo 34% ovog automobila napravljeno upravo iz reciklacionog ciklusa. Prvo to znači da ispred sebe imam dva 10-inčna monitora, jedan je monitor infotainment, onako onaj klasičan Renault, drugi je digitalizovana instrument tabla koja nudi mnogo svojih lica, a ono što je kod ovog modela vrlo interesantno, to je da osim onih standardnih režima vožnje, sport, normal, eko, imamo i smart, dakle pametni režim vožnje, koji je praktično automatski setapovan za ovaj model, iz prostog razloga zato što je osim njegove gradske upotrebljivosti vrlo bitno da on bude ekonomičan i da bude čist. Emisija izduvnih gasova je negde oko 88 grama po pređenom kilometru, što je jedan od, svetlih rekordera u automobilskoj industriji danas. Iako pravi male automobile, kod Renaulta je sad već tipično da imamo velika, komforna i široka sedišta koja nisu samo za gradsku vožnju, već su jednostavno dovoljno udobna i za duža putovanja. Njihov sedelni deo je prilično dugačak, široka su i zaista se u njima udobno sedi. Na zadnjim sedištima ima mesta koliko ima u ovoj kategoriji vozila. Imamo izuzetno velik prtljažnik od nekih 390 litara. Dakle, zaista su se potrudili da ovo bude jedan mali porodični automobil, a za prtljažnik je još bitno, bar meni je to bitno, što je njegov prag utovara nekih 4 cm niži nego kod prethodnika, dakle sve one teške stvari, kofere, lidjana, svega i svačega, teret se podiže na manji visinu. Ono što sam nekako zamerao u Renault 4 i Renault 5, da je prevelik upravljač koji je preuzet iz Australa i Rafala, neki način mogao bi da bude malo manje da bi imao sportski doživljaj, da bolje vladam automobilom, ono nekako mi deluje, znate kao kad vozim brod pa ga onako timunjam. Kad smo već kod timunjanja,
Mogu da kažem da je upravljanje prilično direktno, nije ono rekordno sportski direktno, ali u odnosu na ono što očekujemo za ovu kategoriju vozila, sve na svojem mestu. Dinamika vožnje zavisi od motora koji izaberemo. Renault Clio se proizvodi u 3 motorizacije, proizvodi se u opciji TCE od 150 konjskih snaga i proizvodi se u opciji Eco G, dakle to je benzin i tečni naftni gas od 120 konjskih snaga. Mi danas testiramo ono što bi rekli vrh varijantu ovog automobila, a to je 1.8 potpuno hibridni model u Esprit Alpine opremi. Možemo reći da je Renault u ovom Clio ponudio svoje najsavremenija rešenja koje on posjeduje u ovom trenutku u komercijalnom smislu. Sa ovom kombinacijom pogona sreli smo se u Dacia Bigsteru, 1.8 litarski benzinski motor u Atkinson ciklusu, oplemenjen je još elektromotorom i potpuno novim automatskim menjačem. Već nekoliko puta smo rekli da je ovaj takozvani dog menjač zapravo možda i najbolji menjač koji može se ponudi u hibridnom pogonu i iza toga stojim i kada se radi o Renault Clio. Ono što je za početak mnogo bolje nego u Dacia Bigsteru, to je startnost samog automobila, jer je dosta i lakši. Renault Clio u ovoj hibridnoj verziji je težak negde oko 1200 kg i sama činjenica da raspolaže sa 160 konjskih snaga i sa nekih 205 Nm obrtnog momenta koji je u električnom motoru, dovodi nas do toga da do stotke stižemo vrlo lako, vrlo elegantno za nekih 8,3 sekunde. Međutim, samo ovo ubrzanje u sekundama nije toliko bitno, već je bitan i način na koji se to ubrzanje postiže, a ono se postiže u startu, dakle kada krećemo sa mesta, uvek i u svakoj prilici 100% na električnu energiju i u zavisnosti od dinamike vožnje koju želimo, nakon nekog vremena se startuje klasičan benzinski agregat. Ono što je bilo tipično za Dacia Bigster, možemo da kažem da je potvrđeno i u Renault Clio, nije mu potrošnja 3,9 litara kako kažu u Renault, njegova potrošnja je ovde na našem testu po Portugaliji je negde iznosila oko 4,5 litara na 100 pređenih kilometara u zavisnosti od tempa vožnje, što možemo da kažemo da je stvarno rekordno za ovu klasu automobila i uopšte mogu da kažem da je to rekordno niska potrošnja na neki način i u celokupnoj automobilskoj industriji, ako govorimo o klasičnim, a ne plug-in hibridima. Inače, ceo ovaj hibridni sklop podržava 1,4 kWh baterija, koja uvek ima dovoljno energije da pokreće ovaj automobil, da li se radi o ubrzanjima prilikom preticanja, da li se radi o čisto električnoj gradskoj vožnji, kao i kod Dacia Bigster i Renault Clio može da se kreće kilometrima samo na električnu energiju i to je jedna od velikih vrednosti ovog automobila koja ne samo da smanjuje potrošnju, za što smo već rekli, već i smanjuje naravno emisiju izduvnih gasova tamo gde je najvažnije, a to je u urbanim sredinama. Do mere da se najveći deo kretanja u gradu sprovodi na električnu energiju, a u Renault tvrde da je čak 80% gradskog kretanja u prosečnim gradskim uslovima upravo na električnu energiju. Šta reći više? Mnogi bi mogli da se ugledaju na Renault po ovom pitanju. I ono što mi se još dopada kod ovog automobila, to je tišina. Često sada to kažem u poslednje vreme. Cenim sve više tišinu u automobilu, cenim sve više to bešumno kretanje, a posebno me to oduševljava kod hibrida, jer jednostavno oni nude i tu udobnost, ali nude i komfor da ne morate da brinete baš gde su vam ti punjači, a pri tome trošite, evo, svega 4 litre benzina na 100 pređenih kilometara, a oni koji se voze na električnu energiju dobro znaju ukoliko padnu u šake javnim punjačima, da će to kretanje na električnu energiju biti čak i daleko skuplje. Još ono za ljubitelji infotainmenta, Renault Clio sad ima nekih stotinak aplikacija u ovom svom programu, ima mogućnost smeštanja memorije do 2 GB, dakle možemo smestimo tu 2 filma ili ko zna koliko serija. Potpuno je nova i digitalizacija u Renault Clio 6. generacije u odnosu na prethodnika. Sad imamo čak 29 asistencija vozaču, dakle 29 uređaja koji asistiraju vozaču u toku vožnje. Dakle, sve u svemu Renault je napravio automobil koji je malo i kontraverzan, ali napravio automobil koji je u tehničkom smislu perfektan. Na naše tržište dolazi tu negde oko sajma automobila u Beogradu naredne godine, po ceni koja za sada nije poznata, ali malo sam špionirao okolo šta se priča po kuloarima, i ona će iznositi tu negde od 19.000 eura do 25.500 eura koliko košta ovaj hibrid u top Esprit Alpine opremi. Da se vratim na onaj croissant, zapravo
Ovo je Renault Clio 6. generacije, baš tako kao croissant, s polja krckav, zanimljiv, a iznutra fin, ukusan i nekako mekan kao duša. Eto, to je bilo sve iz Estorila. Naravno, detaljniji testovi tek slede. Vidimo se.